Ovako je sve počelo. U učionicama osnovne škole Jefimija četvrtaci su priredili iznenađenje za učiteljice. Poslednjeg školskog dana oprostili su se sa ženama koje su ih naučile prva slova i računske operacije. Malo smo se družili, pričali, više ja nego oni. Podelila sam im neke savete vezano za njihovo dalje školovanje, budući život, životni poziv. Sve vreme su suze bile u uglovima očiju, a primetila sam i kod njih kad god smo pomenuli ove 4 godine dogodovštine i lepe i neke ružne koje smo zaboravili, rešili. Vidim da je i njima žao, ali rekla sam da ostajemo pod ovim krovom naše lepe škole Jefimije, da ćemo se i dalje družiti, da uvek mogu da dođu kada sam im potrebna, a naravno da ću i ja prelaziti u drugo krilo škole, da ih obiđem, da vidim kako su se snašli, kako uče, da li su dobri, disciplinovani, i rekla sam da poštuju nastavnike, da ih slušaju, da vredno uče, jer svi vole kada su deca vredna i radna, i onda je i škola uspešna i svi mi zadovoljni u njoj. I učiteljici Aleksandri Petrović deca su priredila iznenađenje. Kako sam ušla u učionicu, na stolu me je čekalo cveće sa poklonom, naravno poljupci, zagrlja, i ne može čovjek da ostane imun na te stvari. Koliko god je bilo i lepih i ono manje lepih trenutaka koje zaista čine školstvo, dođe taj trenutak kada se opraštamo i kada kane poneka suza, to je sasvim normalno. Učiteljica Danijela Srećković izvela je još jednu generaciju učenika na rastanku, im je naravno dala savet. Ja sam im baš govorila da je 5. razred nešto prelepo što ih očekuje, da će biti oduševljeni novim predmetima, nastavnicima, širenjem drugarstva, i jednostavno nema svrhe plašiti decu 5. razredom kad je stvarno prelepo. A nakon druženja u učionicama u svečanoj sali škole, učiteljice su priredile iznenađenje za svoje sada već bivše đake. I zajednička žurka, naravno, za sve četvrtake uz dobru muziku i đuskanje u svečanoj sali kod nas. To je već tradicija u našoj školi. Ova, slobodno možemo reći, mini matura je lep događaj koji će deca pamtiti do 8. razreda, kada ih očekuje mala matura.